da ne potrebe da ja budem ni prijatno, ni ti bilo šta. A što me malo druženje bar obnovila s čovjekom? Čovjekom. Šta bi ti falilo da se malo s Jačkom podružiš? Ali ti. I ti me voliš. Znate, no, misliš bi... iskreno? Ajde reci iskreno, jel te Jaško voli? Da. Znate li, ka, znate li vi kakvu podušku ima to lemur? Ne možete da verite. Ne možete da lemur, ja da radi, ja. De, kure ti se vidi. A kako to može da se, da sam znala i ja bi onela? De, ne možete da... Da, koji dim, Jaško? Ne možete da... Znate, znaš ti kakvu od lemura podušku imaju? Ja to verujem. Pozdrav za lemurijadu. Ja vidim da to gori. Pa kaži mi da tako i kaže, ne cuveno, ne cuveno. Ne znam, ne znam, da. Tak i kako? A ovo bilo dvoje u zapisu. Dolazi on, trve druže, kod obrmanom kurac. Pripsi čovjek 200. On popio kamaru, jebe mu se. On još ono kako. A djeluje mi da je ozbiljno. Kaže, šta kaže ti meni? Ne, ne suveno. Ne suveno, pogledajte kako sam crven, da sam bio na hitnu. A on išao druže, da mu rade botom. Ohoda. Lego tamo. Ohoda sa infarktom. Jebe se nje. Druže, njemu infarkt iza ugla. Njemu infarkt u džepu. Da, da. Ja došao gore nešto ispred Pinka u trči. Juri Mensura. Jer mi druga, ko je bre ovo, neko taki Mensur. Pa šta ne, ko tomu zetu pripremi. On ga čeka na parkingu. Ja kukavim. Ne, volio on Mensura. Da, da, voli Janjuša, voli cara. Ko vas ne bi volio kad ih je cijera okupila? Ko ja, ko Andrino Jato. Kad je na internetu, kad sam naletio na Instagramu, gdje je njena slika. Vidim, ne znam se koji me više voli. Janjuš, Mensur, Čorba, Smiloko, Smilovno, Bosna, Crna Gora, Kosovo, Srbija, Hrvatska. Čekaj, jesi ti mali Joj, on si Robin Hood. Jel ima u Šermutskoj šumi ovako nešto? Nema, brate, to samo od... Taki. Kaže, taki, vidite... On isto oduševljen svi tu modusu. Čovjek je... Zloženio? Da, ne diže mi nao. Pa ima sad dvije neki djelje. Šta pa čujem to je. Ima u kući peć sve jebno. Trenutno je u kući peć sve taki jebno. Makice, ko ti ovdje sve kjevao pripremiti? Ima i pet sada što ih je tađa iskano. Ne znam, nemoj tako, pričuš, ja sam njegov cijel. Nemo veze. Tađa jedino Brandona nije iskarao iz reality. Ti nešto kažeš, to tvoj korek je ratni zločin, tako ćemo da gledamo tako. Ja, majko moja, ja, majko. Čekaj, da, ima Sofija Ćuna. Maja. Ćuna. Sofija Ćuna, da. Koja Sofija Una, pardon. Pardon, Sofija Una. A čekaj, tak je oplodio. Zato ima, zato ima problem. Ja se bojim samo da on nije opalio i... Da, da, opalio, opalio. Ono ušte kaže, tako majice. Ne znam te da je. Tako majice da kažeš. Tako majice. Ja ti rekao tako majice da kažeš. Da on nije opalio i... Tako ona rekla, kao znaju se... Kako znaš tak je, kaže, znam preko moje mame. Ko zna tak je preko mame, molim te. Kako je bio rekao, znam tak je preko moje mame. Šta je taj, prodaje proteze u rudom, ko nema novu sa. Joj čoveče, ne znam da li smije da kazi nešto, ali... Moje. Ispatao sam jezika nešto. Ko zna gdje si ti gurao to? Možda se kako si plakala za bila, pa on kad si teza razumila. Za gips. Je plakala kad je krenuo. Duše kako je bio ošišan, ja je malo falo se zaplačen. Čuti meni... Ošišao ga Dimitrije ovdje prije nego što je ušao. Mogu ti reći, ono su bile jezive scene. Jesu, majke, plakala je druže, vidi. Ova brada joj si bila pobjegla van. Izašla van, a izašla van ovdje da ga isprati, gleda u mene. Skoro zapne ovdje za ovo i gleda u mene i onda počne plakat, pa gleda u njega, pa se okrene, pa pogleda u mene. Pa dobro, bilo je teško što vidiš. To su... Jadan, lik, a meni došlo sve da mu i drugu slomi. A što, znaš ti da me boli ovdje, da mi je ostalo modrice? Da, šta pritišiš ti? Nemoj da stiskaš, to nisu originalni. Pa boli me jebote. Pa boli me jebote, pa ja ti želim. Nemoj da mi stiskaš tako jako. Ne smiješ za nos, znaš kada te stavljamo nos, kada je dubi. Pa pipni ovdje, jebote, evo ti. Pipao sam ja dovoljno, druže. Evo ovako, sam perhle nema. Čekaj, reci mi ovako, to Ripley glava. Da li ćeš se družiti sa Joškom, biti normalno, pokazati čovjeku da si se promijenila. Zašto ne? I da si uvela neke novitete, niti tuče, niti je bezobrazna, vjeruj mi. Znaš kako malo sam vidio da radi. Da, da me prodaje! Da. Ne, nego nikoga ne mogu da sakrim svoje emocije prema meni. Ne troši puno, kunem ti se. Evo, evo, mi... Слушай, мне...
ne jede skoro ništa. Počela je pušiti cigare, ali malo, kuri 5 dnevno možda. Na sač. Za sauda. Vidi, ne tuče, ni ti odtuče, ne diže ruku, uopće. Fina što se tiče tih stvari. Nije jako posesivna, ljubomorna kao što je nekada bila. Na trenutke, ponekad... Dosta, s terapije sam ju skinuo. Znači, vidio. Vidio. Nema šta. A vi možete pričati šta hoćete. Ja malo Milku da preuzmem, a ti malo... Ali sam preuzmem. Znam. Ajmo se ovako zajedno. Pusti mene u družinu 3 dana s Milkom, sebe 3 dana sa Jaškom. Da vidimo. Moram doći, ali... Nemam vremena. Ja ne. Ne bi baš da se bavim sa tim, brat. Ja to na Malačkoj cepio. Da, da. Nemoj zjebati. Bila ga stavi ovo, ja?